Dakle, hajde da vidimo šta se krije ispod ovih tajanstvenih kutija. Wow! Pa to su kućice. A Mia će praviti kuću u stilu McDonald'sa, a Tracy u stilu Baskin Robbins. Meni je malutka donela sos. To je odlična ideja. Hajde da ofarbamo kuću sosom. A zidovi ću ofarbati senfom. A krov neka bude crven. Koristit ću kečap. Ispalo slatko. Tracy, a šta si ti smislila? Ja topim sladoled uz pomoć fena. Ostalo još malo. Hajde brže. Gotovo. A sad ću sipati sladoled na kuću. Wow, sad je roze. Kakav je to tobogan, Mia? Smislila sam da stavim ovdje ovaj tobogan da bi moja lutka mogla sa drugog sprata odmah da stigne na prvi. A dole čeka bazen sa lopticama. To je baš dobra ideja. I ja ću staviti tobogan. Da. I dole također bazen sa lopticama. Pogledaj, Tracy, šta sam još smislila. Hoću da ukrasim kuću pomfritom. Sad ću na sve prozore staviti ram od pomfrita. Da. A zatim ću izvaditi burger i oduvati sa njega susom direktno na kuću. Wow! On je sada u susamu. Sjajno. Nije loše. A ja sam smislila ramove za prozore u obliku glazure sa šarenim konfetama. Izgleda tako slatko. Da, baš mi se sviđa ta ideja. Zatim uzimam kornet, lomim ga na 2 dela i pričvrstit ću ga za kuću. A unutra ću dodati plavi krem. Sad će na mojoj kući biti sladoled. Wow, svaka čast, devojke. Hajde da vidimo šta će biti dalje. Brat, a jesi li sigurna da znaš da kuvaš? Sad će u kućici biti požar. A Mia, brzo popravi to. Nema veze, već sam našla idealnu kuhinju. Treba je samo instalirati. Biće sa aparatom za piće, fritezom i roštiljem za pljeskavice. Ovdje će moja lutka sigurno moći sve da spremi. Da, to je savršeno. Moja lutka je napravila mini pomfrit. Sad ću ga probati. Ukusno. Jao, nešto sam žedna. Oho, već mi je sipala mini čašu kole. Hvala puno. Dakle, nastavit ću da sređujem kuhinju. Ovdje će stajati police za namirnice, a tu ću postaviti sto za izdavanje narudžbina. Okačit ću plakate i staviti ekran za reklame. Da, sada moja lutka može da prima narudžbine. Moći će da zaradi. Od prve zarade smo kupili stolove i stolicu. Gledajte. Mada znate, ova stolica je prošljive. Grozna je, a uopšte se ne uklapa u naš stil. Bolje da stavim fotelje u obliku burgera. Da, to je druga stvar. Čak sam se i umorila. Tracy, što radiš? Kakav ukusan burger. Nisi mi pričala da imaš tako ukusne fotelje. Tracy, daj mi! Kako si smela da ga pojedeš? To je moje! Ali on je tako lep. Molim te. Dobro, i ja ću napraviti kuhinju za moju lutku. Rasporedit ću sve potrebno za pravljenje sladoleda. Različite konfete, sirupi i tako dalje. Odlično. Moja lutka će moći da sastavi bilo koji sladoled koji budu želeli klijenti. A ovdje ću staviti frižider. Tu će biti sto sa sladoledom raznih ukusa. Stavit ću još stočiće i fotelje u obliku sladoleda, a na zidove ću okačiti plakate. I još ću instalirati aparat za sladoled. Da vidimo kako radi. Stavljam novčić. Čudno, ne odgovara. Treba uzeti veći. Hoće li ovako uspjeti? Da, super! Sad ću probati. Wow, ovo je prelepo. Stop, šta se dešava? Moja lutka se smrzla. To nije u redu.
Smislila sam. Uzet ću papir i seći ću ovakvu šaru. A zatim ću dodati detalje. Da, tako je. Pogledajte, ispala su prava vrata u obliku sladoleda. A zalepit ću ih ovdje. Savršeno. I ja sada imam vrata, ali u obliku povrita. Da, savršeno su se uklopi ovdje. Eto, završili smo sa prvim spratom. Jo, kakva komplikovana igra. Treba se maksimalno koncentrisati. O ne, lutko, ne sada smetaš mi. Pa šta je bilo? Jo, izvini, moja draga. Još nismo završili tvoju kuću, da? O, hajde da ti napravim zonu za igranje. Ovdje će stajati konzola. Na zidove će okačiti plakate. Tu će biti garderoba, ovdje krevet u obliku burgera. Možeš da se odmoriš. Hajde, uživaj. Jao, Mija, tvoja lutka je već ogladnela. Šta ćeš da radiš? Znam šta da radim. U ovom krevetu ima tajna polica, a unutra je led burger. Prijetno? Odlično. Sada mogu da igram telefon dok moja lutka igra konzolu. Mija! Ja, ona mene čuje. Dobro, neka je. I ja ću napraviti spavaću sobu za lutku. Ali moj krevet će biti od sladoleda. Obožavam sladoled. Dakle, stavit ću krevet, okačit ću plakate, raširiti tepih. Tu će biti ormar, ogledalo i aparat sa konfetama. Da, sada moja lutka može ovdje i da odmara i da jede kad god poželi. Sjajno, uvek sam sanjala o beskonačnom sladoledu. Dakle, hajde da probamo sladoled koji je napravila moja lutka. Super! Mija, baci 5. Ja, dobro, ona je zauzeta. Drugari, napišite u komentarima čija vam se spavaća soba više sviđa. Mija! Ona me i dalje ne primećuje. Dobro, ja već pravim treću sobu. Želim da stavim ovdje tobogan, bazen sa lopticama i igračke. Okačit ću plakate na zidove, a tu će biti ljuljaška. Moja Barbie obožava da se ljulja. Sjajno. Mija! Jao, Mija, ovo mi je dosadilo. Odmah mi daj telefon. Ponašaj se normalno. Treba da pravimo treću sobu. A koliko sam igrala? Potpuno sam izgubila pojam o vremenu. Moje oči su već crvene. Eto, stavi hladan sladoled. Odlična ideja, hvala. O, da, bolje mi je. Dobro, a sada treća soba. Ovdje će biti kućni bioskop. Stavit ću burger, televizor, okačiti plakate i dodat ću zvučnike soseve, a tu će biti fotelja. Sada naše lutke mogu zajedno da gledaju smešne klipove. Cool! Da, uspele smo. To je super. Naše kuće su ispale tako svetle. Mija, svaka nam čast. Daj 5. Eto! Zdravo, zdravo! A šta bih htjela da jedem? Tačno! Želim burger, molim vas. Vaša narudžbina je pripremljena. Sad će Braz pripremiti savršen burger za vas. Prvo treba promešati mlijeko i brašno. Aha, mešam. I stavljam lepinju da se peče. Ali prvo moram dodati susam. Eto, savršena lepinja je spremna. Sad je treba preseći na 2 polovine. Sastavljam burger, lepinja, pljeskavica, salata, sir i lepinja odozgo. Gotovo? Miris je prelep. Prijetno, Barbie. Ovo je baš ukusno, hvala. Baš nam je drago. Kod moje Barbie je došao klijent. Hajde da napravimo sladoled. Šta vi želite? Dajte da razmislim. Ja sigurno želim ovaj sladoled. Važi. Dakle, sečem i jagodu. Tako je. Zatim gnječim je u pire.
Odlično. Nakon toga gnječim borovnicu. I dodajem malo pavlake. Mešam. O da, dobila sam raznobojni sladoled. Uzimam kornet i sastavljam roze kugla, zatim plava i konačno bela. Gotovo. Sad ću da probam. O, ovo je baš dobro. Devojke, svaka vam čast. Odlično ste odradile. Sada imate kuću za ljubitelje burgera i posebnu kuću za ljubitelje sladoleda. To je sjajno. A šta se vama više dopalo? Pišite u komentarima. Kako je sladak. Eto ti. Sad ću ti ja pokazati. O ne! Moja jadna igračka, jesi li dobro? Ti si kriva za sve. Ne, ti si. Sad ću ti ja pokazati. Brzo vamo. Da, to mi treba. Trenutak. A evo krova. O da, bravo. Ne brini, moj slatki Labubu. A mi ćemo napraviti sve sami. Sad ćemo joj pokazati kako se to radi. Dakle, prvi sprat je spreman. Evo drugog, a evo trećeg. I konačno krov. Ispalo je prelepo. Čak sam se umorila. To izgleda baš jadno. Sad ću ti pokazati kako se to radi. Imat ću najlepšu i najskuplju kućicu za moju igračku. Da, prozor je ispao savršen. Moj Labubu zaslužuje sve najbolje. Tako da će njegova kuća biti zlatna. O da, treba mi što više zlata. I još malo zlata. Wow, kako lepo sjaj. Kako ti se sviđa, Mija? O, to je zaista lepo. Nema veze, imam i ja ideju. Gde je moja pernica? Evo je. Pogledajte koliko različitih flomastera imam. Sad ću sama išarati svoju kućicu. Jedan Labubu je spreman, a sad ću nacrtati drugog. Obojit ću svu svoju kuću. O da, lepo da, ali ni to nije sve. Sad ću ukrasiti krov. Treba će mi raznobojne lopke i lepak. Pogledajte, zar to nije prelepo? Izgleda mnogo dobro. Šta misliš, Janice? Jel tako? Pa dobro. Moram nazvati nekog. O, došla mi je genijalna ideja. Mogu ukrasiti svoju kuću zlatnim igračkama. To je 100 puta bolje nego neke jeftine olovke. A još imam ovakva zlatna slova. O da, neka svi znaju ko živi u ovoj kući. Labubu, reci da je naša kuća mnogo lepša. Dajte mi da vidim. O, ko je to? Jesam to ja? O, kako super! Meni se jako sviđa. O, pa to sam ja. Oduševljen sam. Kako je hladno ovde. Jao, jadan. I ti si se smrzao. Da, veoma hladno. Ne plači. Imam jednu dobru ideju. Stavit ću ti kamin unutra. Ne, pre kamina treba srediti sobu. Da, tako je mnogo bolje. Sad je unutra mnogo prijatna atmosfera. Sedi, uživaj. O, a vruć čaj. Kako lepo. Moj Labubu je presrećan. Jesi videla, Mija? Ne, pa nisam ništa videla. Bolje vidi ti. I ja sam napravila svoj kamin. Sad ću ga zapaliti. O da, jao, situacija je izmakla kontroli. Upse, to nisam ja. Šta da radim sad? O, tačno, treba će mi moje pertle. Ovog puta ću sve uraditi drugačije. Gledajte, to baš liči na vatru. Samo što ova vatra uopšte nije opasna. Stavit ću sto i stolice. Sedi, dragi. O, meni se sviđa. Obožavam kolu.
Pa to je smešno. Dobro, ja ću nastaviti. Napravit ću bioskop. Sedi, dragi, uključit ću ti neki film. Wow! To je horor film, plašim se! Strašno mi je! Jao, izgleda da sam trebala da uključim nešto drugo. Dođi ovamo. Da vidimo. Ne to, ne to, ne to. O, da, to je baš ono što mi treba. Uključujem. A to mi se već sviđa! To je Labubu! Kako zabavno! Super! Hej, skloni se iz našeg bioskopa, ne smeš da gledaš film. Pa dobro, ja ću napraviti svoj film. Imam ovakav televizor. I daljinski. A zašto ne radi? Tačno! Uradit ću sve malo drugačije, tako će biti mnogo zanimljivije. Treba će mi maramica i lampica. Oho! To je zabavno! Sviđa mi se! Da, i meni se sviđa. Njom, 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 njom. Jau! Jao, kako sam mogla da zaboravim na to? Tebi hitno treba krevet. Ne brini, sad ću sve da sredim. Stavit ću lepu postelinu i to je to. Samo ne to! Ne sviđa mi se! Šta? Ne sviđa ti se? Pa dobro. Da vidimo šta još imam. Ne to. Ne to. O, ovo roze čebe savršeno. Da! A baš mi se sviđa! Laku noć! Jadan, kako može da spava tako? Baš mi ga je žao. Ne brini, dragi. Sad ću sve da sredim. Napravit ću za tebe veoma lep i udoban krevet. Sigurna sam da ćeš biti oduševljen. A tako i sekao sam sunđer. Sad ću ga spojiti i staviti jastu. Eto. O, nešto nedostaje. A, tačno. Zaboravila sam na čebe. Mislim da će to odlično odgovarati. Da, a sad ću malo ukrasiti spavaću sobu. Tako je mnogo bolje. Nadam se da ti se sviđa. A šta je kod Janice? Jao, Mija, što me tako gledaš? Dobro, nastavit ću da sređujem kuću. Tu će biti garderoba, a ovde klavir. Dodat ću malo svetla i nekoliko detalja. A zlatni klavir, šta može biti bolje? Sad ću odsvirati nešto. O, garderoba, to je baš dobra ideja. I moj Labubu će imati ormar. Stavit ću ga ovde. Jao, samo što je prazan. A gde da uzmem odeću? Tačno! Mogu je napraviti sama. To uopšte nije teško. Gledajte. Kakva slatka haljina. Napravit ću puno odeće i napuniti ormar. I obavezno treba ogledalo. Pa, jel ti se sviđa? Da, mnogo! Okačit ću ovo na zid. Kao da smo u Parizu, jel da? Da, samo što sam gladan. Hoću da jedem. Šta? Hoćeš da jedeš? O, jadan. Ne brini, a vidiš šta imam za tebe? Sad ću ti staviti frižider. O, ne! Unutra se sve pokvarilo. O, ideja! Sad ću brzo da ti napravim kuhinju. Aha, stavit ću nameštaj i to je to. Jao, a police bolje da se ne otvaraju? Šta da radim? A, hrana. Izvoli, dragi, prijatno. A baš ukusno. Šta? Oni nešto jedu? Čekajte, moram da izmerim. Ne, 100 je previše mali.
O, a to je prava veličina za mog Labubua. Da, savršeno. Sad ću ukrasiti kuhinju. Odlično. Moja kuhinja je mnogo lepa i skupa. Poslednji dodir i to je to. Uživaj, dragi. Poslužite se, drugarice. I torta je ukusna. Labubu, sav si se isprljao. Ne, to nije dobro. Moraš uvek biti čist i lep. Sad ću napraviti kupatilo za tebe. Tu će biti kada, tvoja slika i sveće. Obožavam da se kupam. Baš mi se sviđa. Da, tako je bolje. Trenutak pažnje i ja imam ideju. Treba će mi ova saksija, a moram izvaditi sve suvišno. O, da. Pogledaj, to je tako lepo. Moja kada je spremna. Labubu, uživaj. O, i meni se jako sviđa. Tako zabavno. Neverovatno, obe kuće su ispale prelepe. Ako ja se vama više sviđa, napišite svoje mišljenje u komentarima. Jao, kako sam mogla da zaboravim? A Mija vidi, moj Labubu ima tajnu sobu. Što? Neverovatno. Ali neću da zaostajam. Okrećem krov i eto. Jesi vidjela, Janice? Pogledajte šta još imam. To sam sama napravila. Vidi, Labubu. Sad imaš lepu ljuljašku. Hajde sedi, a ja ću da te ljuljam. Baš je zabavno, jel da? Što? Jel tako? Dobro. Onda će moj Labubu imati ceo park za zabavu. Tako je. Gotovo. Janice, hajde već da priznamo da obe imamo divne kućice. Dobro, slažem se. Nećemo se više svađati. Bitno je da su naše igračke zadovoljne.